I pozdrav svima ljudi da prošli u novu epizodu, odnosno u novi serijal. Danas ćemo snimamo novi serijal po imenu, znači trkat ćemo se sa ovim ovdje. Odnosno, evo pozdravlja YouTube. Odnosno testirat ćemo vozila koje može vozilo najbrže da ide. Za prvu epizodu sam uzeo 3 vozila, znači oni su kao neka slabija klasa. Pa ćemo onda kroz epizodu da prelazimo na neku normalnu i na one najbrže aute. Znači trkamo se odavde do znači kraja vamo, sad ćete da vidite. Inače dok ovo idemo možete da lajkujete video i subscribeujte se na channel. Znači do ovdje ko prvi pređe gumom ovo ovdje liniju, on je pobedio, odnosno njegov auto je pobedio. Onda idemo na drugi i sve tako u krug. Znači idemo se vratimo vamo. Tu smo. Znači da stanemo na crtu. Makne se malo napred. Može. Znači 3, 4, znači bez nitra, 3, 4, sad. Au. Izgleda da ga je Glenwood oduvo. Ne znam da li je ovo Glenwood, valjda jest. Ili Glenade, ne znam. Protiv Bobcata, znači pobednik je Glenade ili kako se već zove. Uglavnom ovaj auto. Evo vam. Znači protiv njega, znači ostavio ga je baš mnogo. Sad ćemo na drugo vozilo. Druga vozila su Majestic protiv Buckner. Ne znam kako se piše, čita kako se piše. Znači ti uzmi Majestica. Znači ja sam uzeo ovaj, stavim na crtu, znači bez nitra. Iskreno ne znam koji će da pobedi ovdje, oba vozila su dosta brza. Znači da se primaknemo, ajde. 3, 4, sad. Možda sam ja malo krenuo, ali nije bitno. Šta je ovo, samo ja pobeđujem, ali dobro, nema veze. Znači, ovdje je pobednik BCC Aner, tako se zove. Idemo sad na treću rundu, jednom i posljednju rundu. U sljedećoj epizodi će biti ona normalna kao vozila, neka srednja klasa. I možda dodamo neki motor za drugu epizodu. Sad ovdje imamo, znači u svakoj epizodi će biti po jedno neko posebno vozilo, kako da kažem. Znači vozilo prvo se zove ti uzmi vozilo traktor. Znači Trakstor, ja ću KD. Ovdje se stvarno ne zna ko će pobediti, oba vozila su dosta spora. Ja mislim da će ipak ovo moje vozilo, ali ipak ne zna se. Ajmo, 3, 4, sad. Au, druže, kad ćemo mi stići do kraja? Jao, opet ja vodim. Nema veze. Neko će misliti da ovo namešteno, ali naravno nije. I evo, bližimo se polako cilju, tu smo. On još ide, evo još nitro je dodao. Isto sad ćemo onda se trkamo i odavde do dole, on će da ima nitro, ja neću, znači. Stani ovdje. Znači ti koristi nitro, ja ću bez nitra. Ajmo. 3, znači nitro držiš CTRL ili na miš. 3, 4, sad. Moram ja malo nitra. Ja ću malo da usporim. Može ipak je ovo Golf neko vozilo brzo.
čim se malo više zaleti, odmah prestigne traktor, ali ni traktor nije loše vozilo. Evo ga jo, evo piše Smiley da je sport. Nadam se da se dobro čujem na ovom mikrofonu, to ne, ja ću tamo nešto sredim. Ekstra kaže. Ne snimam preko kamere nego preko telefona, ali vama je bolji kvalitet. Ajde izađi iz vozila da odjavimo još malo epizodu. Znači favorit, odnosno pobednik je za ovu epizodu, znači to su Caddy, Brooke Nair i Bobcat. Oni su pobednici, znači tu će vama da piše. Ako želite u nekoj drugoj epizodi da stavimo modove na vozila, recimo da traktor ne izgleda ovako i da stavimo neki A&B, da bude lepše sve oko nas, se budemo trkali, da bude bolji kvalitet videa, pišite u komentare, lajkujte video ako se svideo, pišite za još nešto ovako, to bilo to, dođi vamo. On je uzeo naraga. Znači to bi bilo to od ovog videa, vidimo se u nekom sljedećem, ćao.